uz postojeće fudbalske terene, zatvoreni bazen, adrenalin park, teniske terene i budući otvoreni plivački kompleks, u naselju Senjak bi naredne godine trebalo da bude otvoreni teren sa veštačkom travom visokog kvaliteta. Danas su zvanično počeli radovi na prostoru između poslednjeg pomoćnog terena gradskog stadiona i energane Senjak. Radove obišao gradonačelnik Pirota Vladan Vasić sa saradnicima. Da, ja sam ovo dugo najavljivao i srećan sam što još jedno predizborno obećanje ispunjavamo. Dakle, mi smo najavili izgradnju terena sa veštačkom travom. Čekali smo zgodnu priliku da to prođe preko evropskih projekata, preko projekata prekogranične saradnje i evo to se desilo. Pored toga, naravno, traju i te procedure od odobrenja projekata do javnih nabavke. Sad smo na svu sreću počeli i radove. Nadam se da će ovo biti završeno u roku, negde 6 meseci je rok izgradnje. Ovde će biti, dakle, teren sa veštačkom travom visokog kvaliteta, tako su mi baš i rekli da je teren sa veštačkom travom visokog kvaliteta, fudbalskih dimenzija, dakle 70 puta 105 metara, bit će napravljene i 4 atletske staze u dužini od 70 metara za zagrevanje, malo behatona i vidjet ćemo da li možemo da uradimo nešto i što se tiče tribina. Biće osvetljen, znači 6 reflektora će ovde biti postavljeno. Teren sa veštačkom travom nije luksuz, već potreba, jer će ga koristiti brojni pirotski klubovi. Planira se da se u drugoj fazi urade i slačionice i mala tribina. Teren sa veštačkom travom je neophodan u ovim savremenim uslovima, pogotovo kada su loši vremenski uslovi, kad je kiša, kad je sneg, on će da se eksploatiše 24 časa dnevno, 365 dana u godini i naravno da će u mnogome zaštititi ove travnate terene. Dakle, velika stvar i velika zahvalnost na neki način Evropskoj uniji što smo iz evropskih para, a ovde negde oko 400 i više hiljada eura će biti uloženo, dobili teren sa veštačkom travom, dobit ćemo teren sa veštačkom travom koji će biti na korist svih sportista u gradu, pre svega deca. Hoćemo još više, neću da kažem nezadovoljni, nego hoćemo i više da uradimo i ovaj objekat i da uradimo tribine. To će biti druga faza, vidjet ćemo da li ćemo to odmah sledeće godine, zavisi od našeg budžeta, ili ćemo tamo sledeće godine, ili ćemo možda iz druge faze nekih projekata, kao što smo radili u Krauli i Dojkinci, ali sigurno će u određenom momentu da se uradi i to. Marija Đošić iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj podsjetila je da je ovo već 20. projekat koji lokalna samouprava realizuje preko programa prekogranične saradnje. Ja ću vas podsjetiti da je ovo, mislim, 20. projekat koji realizujemo u okviru Interregiba programa prekogranične saradnje. Partner na ovom projektu je opština Montana iz Bugarske. Oni isto rade jedan sličan teren, doduše manjeg obima i manje vrednosti, ali zaista, kao što smo i pomenuli, ovo je projekat koji je dugo najavljivan, projekat koji je željen iz realne potrebe lokalne zajednice da aktiviramo mlade, da prosto se bave sportom, da se bave fudbalom, a i iz potrebe samih klubova da imaju jedan moderan teren što za trening, što za igru. Vrednost projekta za radove u Srbiji je 423.000 evra uz učešće lokalne samouprave od 15%. Izvođač radova je konzorcijum firmi Kubik Trans iz Pirota i preduzeće Laste Saro iz Beograda. Prema projektu, rok za završetak kompletnih radova na terenu sa veštačkom travom u naselju Senjak je maj 2022. godine.